Na prošlogodišnjem tenderu slovački proizvođač i remonter šinskih vozila Tatra Vagonka je za 5,4 miliona evra kupila Bratstvo, a danas je činom potpisivanja zapisnika ozvaničeno preuzimanje fabrike i tom prilikom izvršena primopredaja preostalih 25 od ukupno 350 remontovanih vagona Železnicama Srbije, što predstavlja posao koji je doprineo uspešnoj privatizaciji i drastičnom obrtu i situacije u kojoj se Bratstvo nalazilo pre 2 godine. Za nešto manje od 2 godine prešli smo veliki put. U julu mesecu su kod mene u kancelariji bili radnici Bratstva Subotice koji nisu imali posla, nisu dobijali plate, imali smo firmu koja ima 10 miliona evra obaveza, celokupna imovina pod hipotekama, nisu mogli da rade, nisu mogli da od svog rada zarade novac za svoje porodice. Evo nešto manje od 2 godine imamo situaciju da je ovo preduzeće Železnicama Srbije isporučilo preko 350 vagona teretnih, koji će ovih poslednjih 25 staviti prugama i Srbije i Evrope. S jedne strane imamo radnike koji su redovno dobijali svoje zarade i doprinose, što je jako važno, a imamo situaciju da od danas vlasnik Bratstva Subotica jeste Tatra Vagonka, ova fabrika će se zvati Tatra Vagonka Bratstvo Subotica. Imamo jednu evropsku i svetsku kompaniju koja treba da obezbedi mnogo bolju budućnost. Mi smo se svima zahvalili, ali ja bih iskoristio priliku na ovo mesto da se posebno zahvalim radnicima Bratstva Subotice, koji su imali zaista i hrabrosti, i istrajnosti, i upornosti, i koji su značajno doprinijeli da Bratstvo kao jedna od klasičnih primjera propale privatizacije dođe da bude jedan od stubova proizvodnih kapaciteta naše železnice s jedne strane, a od sada i deo jedne velike familije pravih proizvođača vagona. Ono što je važno jeste da će Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja i naravno Vlada Republike Srbije i ove godine sprovoditi program pomoći vagonogradnji, gdje će naše fabrike vagona praviti i remontovati vagone za železnicu. Ono što je još važno što smo uspeli jeste da ćemo Republici Srpskoj, odnosno Železnicama Srpskoj, poručiti ove godine 200 vagona. Značajan deo te količine će dobiti da rade radnici Bratstva iz Subotice, odnosno Tatra Vagonke iz Subotice, tako da uzimajući to u obzir i još jednu stvar, da će novi vlasnik, pravi strateški partner, ja bih pre rekao, vrlo brzo investirati preko 3 miliona evra u nove kapacitete i nove proizvodne kapacitete, će odavde izlaziti vagoni koji će se isporučivati širom Evrope. Ja mislim da i za radnike Bratstva i za grad Suboticu, a Genova za Srbiju nastupaju bolje dani. Ovo je pravi primer kako Vlada sa svojim resornim ministarstvima treba da radi na terenu, da pomaže radnicima, da pomaže građanima, a ovo jeste jedan pravi primer reindustrializacije Srbije, gde od propalih preduzeća zajedničkim snagama, uključujući naravno i lokalnu samoupravu, možemo suštinski da imamo prava izvozno orijentisana preduzeća, što je cilj Vlade ne samo za ovu godinu, nego i za narednih 10 godina. Ja ću se osvrnuti za jedno drugog ugla na našoj situaciji. Vjerovatno starijera direktor koji je 2 puta podavao fabriku u zadnjih 5 godina. Do 96. 2004. godine sam bio generalni direktor fabrike, bili smo drugi po jačini izvoznici iz Vojvodine u Evropsku uniju, a jedan od 5-6 jačih izvoznika iz cijele Srbije. Tada sam imao 2 zadatka. Jedno da vodim uspešno firmu i isplaćamo plate sa svojim saradnicima, a drugo da dobru fabriku prodamo. Nažalost, fabriku smo dobro vodili, ali smo loše prodali. Moram da kažem da tada nismo imali razumijevanje agencije za privatizaciju, jer je prodaja Bratstva očekivana brzo, kao najspješnije fabrike vagona urađena brzo, čudno i pod čudnim okolnostima. Prošle godine u februaru mjesecu se vratila na čelo fabrike, sa 2 saradnika predsjednika upravnog odbora gospodinom Lazarom Dulićem i predsjednika Skupštine gospodinom Milošem Pankovićem. I sa istim rukovodstvom iz fabrike, a uz pomoć Železnice Srbije kao najboljeg partnera u zadnjih 46 godina Bratstva i posebno saradnja sa Agencijom za privatizaciju Ministarstva za ekonomiju i regionalni razvoj
Uspeli smo da dijelimo plate godinu dana, a očito da smo danas uspjeli da prodamo dobro bratstvo kao fabriku. Novom direktoru i novim vlasnicima želim puno sreće u našem gradu i radnicima puno uspjeha u novoj firmi. Tražeći suštinu problema, čekajući da razgrnemo sve moguće senke koje su u ovoj firmi, tražeći podršku ljudi koji su danas zajedno sa nama i koji su sa svojih pozicija dali veliki doprinos da jednu, ili da kažem još jednu tužnu privatizacionu priču koja nije imala perspektivu dovedemo danas u jednu fazu svečanosti, svečanoj primopredaje i vagona, ali ono što je meni veoma važno, uključivanje Tatra vagonke bratstvo u sistem Tatra vagonke koji je jedan od najvećih proizvođača vagona i najveći kada su pitaju tereti vagoni. Sa druge strane, Agencija za privatizaciju je puno pomogla da se raskine jedna loša privatizacija i da se dovede evropske lideri proizvodnje vagona i mi smo veoma srećni zbog toga. Također smo veoma srećni i zbog toga što je ovo prvi put u ovome gradu, a i veoma redak slučaj u Srbiji da se nakon jedne loše privatizacije, nezadovoljnih radnika, kašenja u platama, štrajkova, jedna fabrika izvuče iz problema, vrati u normalne tokove i na kraju privatizuje od strane jedne ovako velike firme kao što je Tatra vagonka. I mislim da je ovo za grad izuzetno važna situacija. Mi se svi trudimo da ovaj grad dovedemo nova radna mesta i nove investicije. I na tome radimo dan i noć. U Subotici će ući ove godine mnoge velike investicije. I u proizvodnji i u uslugama. Subotica bi na kraju ove godine trebala bude gradom kome će nekoliko hiljada ljudi raditi na vrlo kvalitetnim radnim mestima. Ali je izuzetno važno i očuvati postojeća radna mesta. U fabrikama koji su nekada bili lideri u proizvodnji na teritoriji bivše Jugoslavije i na koje smo mi svi bili veoma ponosni, a koji su danas u veoma lošoj situaciji. Mi danas formalno preuzimamo 25 teretnih vagona koji su remontovani po ugovoru koje je finansirala Vlada Republike Srbije i Ministarstvo za ekonomiju i regionalni razvoj. Korisnik ovih sredstava je Železnica Srbije, jedan od dobitnika u celom ovom poslu. 2 ugovora u prethodne 2 godine realizovani su, još jednom naglašavam, od strane bratstva, izuzetno paritetno i potpuno na vreme. Mi nema sumnje da će tako biti u budućnosti. Mi već narednih dana potpisamo novi ugovor za remont 100 teretnih vagona vredan 80 miliona dinara i u budućnosti svakako imat ćemo prilike da sa jednom ovako moćnom kompanijom kao što je Tatra vagonka sarađujemo sa domaćom kompanijom i time je naše zadovoljstvo veće. Ich danke die serbischen Eisenbahn der Unterstützung bei diesem Startvertrag. U svakom slučaju treba da se zahvali Železnice Srbije na ovom prvom ugovoru sa novom firmom. Und wir glauben, dass wir können zum Subotica eine neue Start geben. I on misli da se Subotici ove fabrici može dati novi početak. Ich habe das schon gesagt, wir produzieren jährlich heute ca. 2500 Neuwagen. Kao što je već rekao, Tatra vagonka proizvodi godišnje oko 2500 novih vagona. Wir haben circa heute in allen unseren Werken ca. 4000 Mitarbeiter. U svim našim fabrika imamo oko 4500 zaposlenih radnika. Die Fabriken sind in Polen, Slowakei und jetzt auch in Serbien. Znači fabrike su u Poljskoj, Slovačkoj i evo sad imamo jednu fabriku u Srbiji. Für Subotica vorbereiten wir heute ein Programm, welches wird im September starten. Za Suboticu već pripremamo jedan program koji bi trebao da krene sa realizacijom od septembra. So beginnen die eigene Produkte von hier zu exportieren. Gde bi se ovdje proizvodilo i izvozilo. Auch haben wir uns verpflichtet, in diese Fabrik zu investieren. Također smo preuzeli obavezu da investiramo u ovu fabriku. Die Investitionen für diese Fabrik sind notwendig. Svakako su ovoj fabrici potrebne investicije. Und wir werden das schnell durchführen. I to ćemo brzo da sprovedemo.
Die Bratstvo hat einen guten Ruf gehabt. Bratstvo je svakako uvek bilo na dobrom glasu. Wegen der Qualität. Uživalo je ugled što se tiče kvaliteta. Wegen der Erfahrung von Leuten. Što se tiče iskustva ljudi koji su ovdje radili. Und wir werden auf dieser Basis diese Fabrik weiterentwickeln. I mi ćemo koristiti kao osnovu da se ova fabrika dalje razvije. Sa novim nazivom Tatra Vagonka Bratstvo firma će nastaviti proizvodnju, zadržati oko 230 zaposlenih, čije će prosečne zarade biti na nivou subotičkog proseka.